Pored biciklizma i jedrenja, naš sugrađanin Endre ima još jedan za današnje vreme vrlo neobičajan hobi. Samouk je duborezac, a iako se ovim zanatom bavi samo u svoje slobodno vreme, u njemu izuzetno uživa. Da stari zanati ne iščezavaju tako lako, vidi se na primjeru Endreja Vaštaga iz Mužlje. Kada se pre 10 godina prvi put oprobao u duborezu, stari deo kuće pretvorio je u svoju radionicu u kojoj svakodnevna stvara prava mala remek dela. Mislim da sam bio na studijama i da sam imao slobodno leto i uzao sam parče drveta, imao sam neki komplet noževa, što je još otac dobio kao poklon šprej i onda sam uzao i probao i uspio sam da napravim jednu glavu. Onda sam vidio da to ima smisla. Pa sam ugradio još jednu glavu i onda nekoliko malih skulptura i onda sam počeo sa duborezom. Iako su reakcije na njegove radove uvek veoma pozitivne, Endre kaže da se jako malo ljudi odlučuje da ovlada ovim zanatom. Osnovni alat je dleto. Evo, na primjer, jedno ovako dleto. Ovo dleto je inače isto ručni rad, sam sam ga pravio. Imam nekoliko tih noževa i dleta koje sam sam pravio, a imam naravno i kupovni alat i naravno čekić i pomoćni alat, stege i naravno sto nezaobilazan deo što se duboreza tiče. Skulptura može da se radi bilo gde i na zemlji, mada nije praktično. Sto je totalni ručni rad isto, znači sve sam napravio i to kako meni odgovara, visinu sam podesio kako meni odgovara i sve, i stalak za lampu i tako sam uredio sebi prostor. Radim prema skicama koje nađem na internetu. Ponekad kad imam vreme, nekad sam raspoložen, onda gledam neke slike ili ako je u pitanju neka porudžbina, onda ako dobijem sliku, onda po toj slici ili ako ja preporučim i ako se svidi tom nekom ko je naručio, onda po toj slici. Izdvojio bih jednu masku koju sam uradio u jednom parčetu drveta koja je bila spremna za loženje. Uzeo sam i napravio sam jednu glavu u njoj. I, znači, totalno bez skice, totalno na pamet i najviše i uživam radeći takve skulpture. Što se duboreza tiče, najpopularnije su ikone i radim ih i po porudžbini. Uradio sam, na primjer, Svetog Đorđa, Svetog Jovana, Svetu Mariju sa Hristom i to su ikone koje sam prodao i tako da primam i porudžbine što se toga tiče. Možda bih izdvojio Svetog Đorđa kad sam radio, pošto ima tu dosta detalja. Ja tu se greške teško ispravljam zato što mora da se skine jedan ceo sloj pa ponovo onda da se reže. Endre radi kao nastavnik tehničkog vaspitanja u nekoliko osnovnih škola, pa mu ne ostaje mnogo vremena za bavljanje ovim hobijem. Zbog toga neke radove izrađuje i više nedelja. Prosečno vreme otprilike između nedelju dana i dve nedelje, na primjer za jednu ikonu, kada imam dosta slobodnog vremena. Ako ne, onda nekih mjesec dana mi treba da uradim jedan duborez. Što se statue tiče skulpture, to opet zavisi od komplikovanosti, ako je, u stvari od složenosti modela po kome radim. Bilo je da sam za dva dana odradio, bilo je kad sam radio i više od mjesec dana. Najpogodnije drvo je lipa. Ono što mi ovdje imamo na raspolaganju, ne znam da li u svetu ima boljeg drveta od lipe. Verovatno ima, ja ne znam. Orah, isto dobar. Bukva. Ima tu još šljiva. Tako, ima još tu nekoliko, ali ja uglavnom koristim lipu i orah, to mi je. Zbog čega su one najpogodniji? Najpogodniji su zato što imaju
pogodnu vlaknastu strukturu, takvu da se ne kida dok sečem. Ja uvek kažem da se ponaša se kao sapun. Može lepo da se vadi napolje, fino se ponaša pod nožem. A na primjer, jela, odnosno čamovina, što se kaže, ona je najnepogodnija, zato što čim se useče, odmah se otkine veliko parče. Ovaj spretni zrenjaninac kaže da dok rezbari drvo, ima istinski osjećaj produktivnosti, a raduje ga i izraz oduševljenja na licima onih kojima poklanja ove unikate. Kaže da kroz ovaj hobi kanališe svoja osjećanja, a sudeći po lepoti njegovih remek dela, sasvim sigurno u sebi krije isključivo pozitivne emocije. A s obzirom da slavimo četvrti rođendan, podsjetit ćemo se kako smo radili prethodnih mjeseci. Sad neko ko nam iz nedelje u nedelju u ovoj emisiji donosi atraktivne i zanimljive priče sa terena jeste moja koleginica Marija Krčmar, koju sam ja upravo sada želela da ugostim u svojoj rođendanskoj emisiji. Marija, dobrodošla pre svega u Vikendicu. Hvala. Ti si definitivno, naročito posljednjih mjeseci, potpuno deo tima Vikendice. Donosiš, kao što rekoh malo čas našim gledalcima, zanimljive priče sa terena, pa bi voljela negdje da i tebe sada čujemo ovako iz prve ruke odavde iz studija. Koliko ti je nekad naporno to, koliko je zabavno, koliko iziskuje energije, truda i rada? Uf, kakva najava. Čekaj da 5 minuta najave, da? Da. Pa nešto ne razmišljam o tome koliko mi je naporno, naprotiv. Prilozi su uglavnom veselog karaktera, zanimljivi su. Na terenu upoznam jako puno zanimljivih, kreativnih ljudi.
ako ih nisam poznavala, gledam da, ne znam, pokupim neke kontakte, tako da uglavnom su neka pozitivna iskustva. E sad, s obzirom da živimo u manjoj ipak sredini, nekad znam, jel tako, i sama po sebi, teško je da, nađemo iz nedelje u nedelju i atraktivne i zanimljive goste koji će pričati ovdje u studiju, ali isto tako i tebi znam na terenu da, nekad predstavlja problem da, pronađeš novu neku inspiraciju. Na koje sve načine dolaziš do tih ljudi? Pa, poznanstva su čudo. To je, znači, mislim da su ljudi, u stvari ta karika, jednostavno, i kad mi usfali, ne znam, nekih ideja, bukvalno odemo na neki teren, pitam, znači, jel imate vi neku zanimljivu priču iz vašeg okruženja? Nevjerojatno je koliko, u stvari, u ovako maloj sredini zapravo ima kreativnih ljudi, tako da... I ne kažu džabe da informacija, u stvari, je zlata vredna, jel tako, koju dobiješ upravo od tih ljudi. E sad, voljela bih da se prisjetiš možda nekih... terena, nekih reportaža koje si radila, koje su ti bile, eto da kažemo, najzanimljivije, koje pak s druge strane si možda teže odradila i iz kog razloga? Favorit mi je definitivno priča o oldtimeru koju smo radili sa našim sugrađaninom Stevicom. Ja sam znala, na primjer, da on ima nekog oldtimera, ali nisam znala ni kako izgleda. Bukvalno smo išli na slepo. Kad smo stigli tamo, to je bilo, ne znam, malo iznenađenje za mene, pošto je bio bukvalno veličine nekog manjeg fiće. To je neka BMW marka bila, ne mogu se setim, iz 50-ih godina. Ali smo mi, ne znam, jako smo se zabavljali na tom terenu i... Ja se sjećam, imate i odličan foto session s tog terena. Jeste. Automobil nije bio u voznom stanju, ja sam se nadala da ću se i provozati, ali smo onda na drugi način iskoristili gostoprimstvo naših domaćina. Što smo mogli vidjeti, tako i samo reportaž. Imamo lepe foto uspomene, da. A da li ti se s druge strane možda desila neka neprijatna situacija na terenu, da možda taj tvoj sagovornik nije odgovorio na sve ono što si ti želela da dobiješ od te priče i kako onda pristupaš njemu? Po principu nije nešto bilo neprijatnosti, ajde nešto najneprijatnije možda što mi se desilo, jeste da smo dobili poziv na neki događaj i kada smo stigli tamo da izveštavamo, domaćin nije hteo da da izjavu. Naprimjer, on je smislio da mi to možemo da snimamo, a niko ne ali sad priča. Mislite kako ćemo mi to. Tako da to je možda me malo iznenadilo, nisam baš mislila da... Ne znam, eto, da ćemo ljudi tako nisu bili potpuno sigurni kako to funkcioniše. Ali bilo mi je neprijatno tipa pola minuta i snašli smo se. Da, a to nam je posao. Evo sad, leto nastupa, ali tako? Sada ćemo uskoro s ovom emisijom izaći da snimamo i na polju na otvorenom. Da li si razmišljao koje bi to teme možda bile zanimljive našim gledalcima sada u toku leta? Pa, nekako... Ne, sad sam me zatekla s pitanjem, nekako je od nedelje do nedelje se biraju teme, tako da još uvijek sam... Znači ti uskoro na godišnji, pa si možda već tamo negde na moru. Jeste, malo sam se i raspustila. Da, ali dobro, misli o tome sada. Ali neće manjkati priloga u svakom slučaju. U svakom slučaju ne sumnjamo i njihov kvalitet. Hvala ti, Marija, puno. Hvala tebi. A mi sada nastavljamo dalje. Televizija Santos i grupa Santos Brothers iz Bačke Palanke, osim imena i naravno dobre muzike, nemaju nekih drugih dodirnih tačaka. Ovi fantastični rokeri nedavno su svirali na motoskupu i tom prilikom najavili izdavanje novog singla. Posle dugo godina da upoznam članove Santos Brothersa. Radio televizija Santos i Santos Brothers nemaju nikakve veze. Nemamo nikakve veze, ali imamo isto ime. To je super. Odakle ste, šta svirate, kako ste nastali i zašto Santos? Mi smo band iz Bačke Palanke, sviramo hard rock ili ti melodic hard rock. Inače, nastali smo kao jako mali, kao klinci, tako da smo... krenuli da sviramo kao jako mladi, znači 12, 14, 16 godina smo imali i tad smo pobedili na šovu Red Bendova u Sarajevu i to nam je bio ono boom najveći.
i posle toga smo obišli ono ceo Balkan i sve te države i nastupali smo čak u Nemačkoj i snimili smo promo spot u Parizu. Sad se trenutno bavimo autorskim radom, aktivno snimamo pesme, imamo jedan album i jedan single iz prošle godine, to je novo. I sad spremamo nove dve pesme, to je maxi single pod imenom Mary Jane. Niste prvi put u Zrenu, niste prvi put na ovom motoskupu. Možeš li da kažeš za neku godinu da li je bila bolja, lošija, kakva ti je ova bila? Pa meni je svaka godina ono, idemo u nove pobjede, tako da kako smo mi postali zreli, tako su i svirke bile bolje i tako da kontam da je ovo sad ovde bila jedna od najjače svirke koje smo do sada ovde uradili. To je to u suštini, jako smo zadovoljni Zrenjaninom, publikom, imamo dosta prijatelja pre svega ovde i ono, to je jako lepa priča, jako lepa stvar i jako mi je drago da se ovakve stvari dešavaju. Ne volim da postavljam pitanje može li se živjeti od rock'n'rolla. On živi, on postoji, bez obzira što ga nema na nekim tralalala medijima. Dakle, kako danas živi i kako se živi od rock'n'rolla? Nažalost, rock'n'roll je danas bačen u drugi plan. Međutim, čak i mi smo izgradili neki svoj stil. Znači, to i nije klasičan rock'n'roll, rock, hard rock, nego mi imamo i malo primesa grunge u našoj autorskoj muzici. Da, može da se živi od njega, međutim, hoću da kažem da je to jako velika borba, s obzirom na to da jako malo ljudi organizuje pravi manifestacije tipa ovoga, znači rockerima i svim bendovima i svim pričama je potrebna jedna stvar, a to je happening. To je da se prave žurke sa striptizetama, sa penom, sa nekim ludilom, sa dobrim ozvučenjem i rasvetom, pravi skup. Takih ljudi je upravo ovde na motoskupu, tako da je to jedina stvar gde rock'n'roll živi, a to su bajkeri, to je taj stil života. What are we counting still to do? Let me dream of you, no matter what. Raspitivali su se ovde neki ljudi za naš kontakt, tako da najverovatnije u skorijem periodu treba opet da sviramo u Zrenjaninu. Sad imamo trenutno zakazane još 4 svirke u Novom Sadu i u Palanci. Imamo taj nastup u autorske muzike u Kulturnom centru Utopije u Novom Sadu i to je jedna jako dobra priča, da ćemo raditi svoju muziku, što zapravo želimo, što je zapravo poenta svega, jer drugačije da opstaneš ne možeš, znači moraš biti svoj, sa svojim pečatom, stilom i svim ostalim.
isto zapravo, mi funkcionišemo malo neka familija, znači ceo band. Zato se zovemo Santos Brothers, znači svi se družimo, zajedno smo stalno, imamo svoje društvo, uvijek smo mi u ekipi, pojavljamo se svuda zajedno i tako, to je poenta, to je beat, to je band, to je srž, to je ono što treba da bude. Rock and roll. Rock and roll. Pozdravljam gledalce Santos televizije i Santos Brothers. Santos Brothers za Santos televiziju. Drago mi je što ste ne samo ovo poslepodne, već i prethodne 4 godine bili podrška ovoj emisiji. Zahvaljujem se na pažnji, očekujemo vas i sljedeće nedelje u 17 časova, ali na nekoj novoj lokaciji, a do tada vi ostanite naravno uz program televizije Santos. Prijatno večer.